kaže sutra, sa ovdje kamerom. Što ja sam spremam 4 da bude majzno. Ako, ajde, prom. Ja ću da im dam na Miražu 8. Ajde. Da. Mislim da će ovdje barem da neće igrati toliko agresivno, ali, da su dobro, naučili vidim, nešto od prošle mape. Vidim i dobili, znači Kostinjo ima i rukavice i nož, to je plus 5 na skill. Jednostavno to doprinosi dosta. To crvene rukavice da, sa fejdom, prelepo. Da vidimo postak, ovdje ka sajtu, jedan ka aslaku, vjerojatno jedan kuće i kori. Niko nije uveri kori, evo ga untouched, ali da li očekuju? Očekuju, untouched, sve untouched, je sad on fire na Miražu, lepo krenuo ovu pištoljku i Kezi 1 na 4. Kad se desilo ovo, gledaj? Kad se desilo, ljudi, napišite im dole iz režije, live je. 4 za Antačta. Odlično otvora ovu pištolj rundu, jedan mu je ukrao ranđe za taj ace. I da vidimo, mi došli, Force, opet diglovi ovde, Kezi sa 5-7-om. Nervirao sam se zaista zato što sam očekio dosta bolju igru od mi došli i mislim da mogu da igraju dosta bolje i da pokažu dosta bolju igru. Generalno ne smijem da ih pregazi ovako provins kao od šale, u minuti 30 su već zauzeli sajt i prentovali bombu, brle maši head, nemaju nikakav flash da pokrije, kako mislim da je Kori ili Kezi koji već kasnije sa B sajta, kad su već ušli u duele, on čovjek dolazi tek onda, mislim jednostavno, veoma neorganizovano i to treba da popravi. Nadam se će to popraviti da gledamo dosta jače i svežije generalno u ligi koja tek ide pred nama i imaju dosta toga još da igraju. GameZilla je ovdje u sajtu zajedno sa Kezom, Kori ka kratkom. Da, Deki je opet radio ono što je radio na Kešu, u onom trenutku kad su ga ubili sa boosta na sajtu, evo, overava šta ima ka B sajtu. I sada je prijavio da KB sajtu trenutno nema ništa, da je čuo samo jednog i zato rotira ceo provinc nazad na B. A Kori i ekipa misli da će biti rotacija na A, jer je samo jednog čovjeka su zapravo vidjeli ovdje koji je došao pokupi info. Ali evo, vraća se Kori, vraća se i GameZilla, tako da ovo može čak da ispadne dobro za mi došli. Skaču oni iz B kuće, Kori u sajtu, GameZilla nalazi jedan, Kori nalazi drugi. Ovo može sve da se raspane za provinc, pada tamo i Kori, ali i Deki sa 2 sa Mac 10-om. Deki sa 3 i ostaje samo Mafi. Veoma lepa šansa za mi došli, veoma lep trenutak i moment, ali evo ga Deki koji je prvi došao ka B sajtu, ostaje posljednji živi, da kažem ponovno, mislim sa tačetom, nalazi 3 kila, to jest rešava rundu. Pauza ovde, kapiram za mi došli. Verovatno, sada ćemo dobiti. Ili tehnička ipak. Tehnička pauza. Tako da... Sačekat ćemo malo vidjeti lepe detalje ovog Miraža, vidjeti stolica, mogli bi da sedemo i da odmorimo. Ne znam, mislim da lepa je bila zapravo ova runda, lepo odigrana, od strane mi došli. Ona prva je bila baš očina i trebala bude dosta bolja, no... Da, s obzirom kako su pozici imali sandvič ispod kuće i CT, ali problem kod njih je bio što igraš sa CT-a pao momentalno. I onda... Ovaj čovjek jeste našao jednog iz sandviča, ali pa odmah i relativno iskusni igrač će uveriti ispod kuće, iako su ubili već dvojicu. Imao ga je obrle, ali ga je omašio u trenutku kad su preskakali, mogo da nađe da je našu glavu u tom trenutku, imali bi možda i neke šanse. Vratili su se nazad. Dalje meč je... I dalje proti škoće. Ili meč je opet pauza. Da, vratili su pauzu nazad. Da, kupuju polako igrači mi došli. Vidim da su igrači provinca svi tu, ako se ne varam. Da, jesu. Mislim da je tehnička pauza, čak možda je da mi došli čim su svi na... Možda Ranđe nije tu, možda Ranđe ima nekih problema. Ne znam ko je pozvao tehničku pauzu, tako da... Ne znam o kojoj strani se radi. Ne znam, nadam se samo da ih ovo neće obeshrabiti, barem u ta prva runda što je pukla, tako kao je pukla i ova druga koja je ostala za malu šansu. Mada, sad, da li je pametnije bilo da su probali malo da povuku nazad, da sačekaju Mafija da rotira sa sajta pa da probaju nešto zajedno da urade, ili da šire ovako na duele i pomru svi. To je ponovo moglo, eto, da kao jedan vid zamerki, da se malo sačeka čovjek koji dolazi sa sajta. On je bio, Mafija je bio baš u fireboxu u tom trenutku kad su skapili informaciju, dok je on rotirao nazad, trebalo je vremena. Naravno, treba da provjeri, možda mu neko dolazi sa leđa, jednostavno nije mogo da samo istrči. I dalje čekamo ovde pauzica.
Da, imaju... Imaju Deagle na strani ekipe Mi došli kod Korija. Koji će vjerojatno uzeti ili kratko, kao što malo preuzimali, će možda zatrčiti mid na prvo tamo nešto nađe. Gamezilla pokupi 50-50, Mafi ima jedan flash, tako da ovo može čak da bude i neki stak ka midu, da istrče iz konektora i da se pucaju tu iz prozora, ali vidjet ćemo na šta će se oni odlučiti. Da vidimo još jedan lep prizor. Da, pauza je koliko vidimo ovde za ekipu Provinca. Deki je ispao. Aha, znači... A, Deki Hux, ok. Vidi, skapirali smo čemu se radi. Znači, Deki je ovde problem. Da, da, da. Nestala je... Nestao mu je možda net, evo ga, Deki se vratio na server, 80 ping ima Deki, možda je to... Da, vjerojatno da Kostinja ti je na 85 i 6. Da, Kosta ima već neki veliki problem sa... Znam kad smo igrali pre par dana ovaj Faceit, rekao mi da ima problema sa internetom, da na nemačkom serveru mu je 80 ping, što je... Baš problem. Mada nije tvoja, nije tvoj problem. Da, da. E pa, dobro je, dobro je. Čivio sam rešavao probleme za netom, tako da nadam se da je kod njega. Kakav je ping kod Čivija, dajte da vidimo ljudi, ako može tab ovde. Pa da se najjači u ekipi, da te razumeš, evo on i Ranđe. On i Ranđe. To je to. Eto. Rešili smo Kinguru problem, to je najbitnije. Da, idemo je. Super, eto ovom prilikom bih htio da pohvalim svaka čast streamu, ide super, konstantno ima dosta pregleda i konzistentan je, konstantan je svaki put kad upalimo on streamuje, tu je svako veče, puca, nervira se. Pa, to je čak klasika kod njega. Čak i Toksi juče koji mi dao intervju koji igra Dotu rekao, ne igram CS, ali gledam Kingura, to on dovoljno govori. Pa mislim, svi gledaju Kingura, eto, zato što je zanimljiv. Evo ga push upravo na, kao što si rekao, ali nalazi samo touchdown. Imaju info da su ovde sada stakovali, ja mogli bi malo da poguraju nešto bilo što je igrači Provinca, mada su se razišli mnogo na mapi, ovo je najgora stvar kad se desi upravo, kad se ovako podele, nezahvalno. Je to Gamezilla opet pušao u ulicu i pao, samo me to zanima. Verovatno. Ćao, zdravo, druže. Evo da nije, možda je pušao kuću. Ali svakako, prunda za Provinc, 1-4, Mafi. Čeka nešto ovde, ali mislim neće naći ništa, zapravo nema ni razloga da sevoje jer nema ništa kod sebe, niti pancir, niti pištolj. Čiji bi trebalo da krene sa Mafijom? Pa da, ali Mafija treba da istrči ovde i ono da ga najprostije reče ubiju, da ne krade vreme, zato što mislim neće naći ništa. Ne sviđa mi se što su prošli... Ne znam već koliko i C4 i dalje nije postavljen, možda misle da je Mafi imao kontrolu tu da je video C4, međutim Mafi sve vreme play u kitchenu. Mafi u kitchenu pravi Mafi. Mafin. Mafi Mafin. Nestao je sa mape zapravo u ovom trenutku. Kosta. Plant. Ja mislim, ako možemo da dobijemo Kostu, ovo je signature AK za njega, vidiš? Aaaa, vidim. Dragboard, posto ću me ja neke stikere, mislim, nije mi ste. Kosta, bog. Mafi ovde, naravno, čekat će samo čisto da pogine, da dođe neko po njega, čivi upgrade-ovo sa maka na kalaš. Pokupio jedan touchdown. I ovo će biti... 0-3. 0-3, da, prva full buy runda za mi došli. Evo ima info DS, sad će da ga nađe ovdje da ga iskasape generalno. Da, hoćete iskasapim ovaj mikrofon ovdje na slušalicama. Dobro. Nema potrebe za agresiju. Nećemo, ja sam Coleman Collected. Evo ga prvi baj za ekipu mi došli i evo šanse da ne pokažu da zapravo može malo drugačije da se odigra s njihove strane. Da, ali opet isti problem, nemaju def. A šta će im def, nako nisu ostali svi živi? Pa da vidimo. Gamezilla agresivno ovde ka shortu. Smokovanje. Igra van smoka. Flash kod naravno očekivan. I već je postao i duže nego što je trebao tamo. Ali da, mislim, ne očekuješ da je logično. Ako si dobio smok, iće. Znači, ne igraš proti neke ekipe koja ne zna šta zapravo radi, to ne smiješ da odvoliš sebi. Ne smiješ ga. Evo je bomb na kratkom, ostaje ga na 65 health-a. Ne znam kako ga ostaje na 65 i trebao da bude uveliko na tipa 20 health-a, jer je pala mu pod noge, pokolnom smislu. Kostin je gore pointer, ubio je duel, naravno Čivi je to odmah...
vratio nazad i Kori dva lepa. Šorta. Na. Nisu očekivali da će biti još jedan igrač tamo ka šortu. Ranđe ovdje bi trebao da padne. Ranđe! Ostaje na 78 hiljada, kako ga Mafi nije objasnio. Ranđe, što bi rekli, krab walk iz kuće. Da, da, da. Taka, taka, taka. Nalazi taj frag. Nalazi taj frag i sada Kori i Kezi, kao što smo rekli, nemaju defa, ali C4 dalje nije postavljen, a oni imaju dosta vremena da krenu u ove retake. Kori pikuje se CT-a, ostaje samo na 11 HP-a. E, ovo je već dobra odluka. Ovo je već dobra odluka i lepo u njega što je izgurao taj smok i treba jer ima informacija da će čovjek gurati i plantovati. Čekaj, ovo je isti početak kao na cashu, da. GameZilla je bio klačovo ono u posljednjoj sekundi 3-1 i onda se... Slično, pa da, ako izgube ovde, mi došli rundu, dvojica preživjela, to je reset. Kao što vidimo, nema previše para. Ali reset je i za promis. Opet, evo, dobro, uzeli su jedan def. Ušao je od neki one beach. Dobra bomba. Čivio skida samo 30 helta. Izađi čovječi, nemoj da se vratiš nazad na duar, skinuo se dovoljno helta, povuci nazad. Umrećeš bespotrebno, to se upravo i dešava. Konstantno to radi. Uđe u duel, ne obije nikog igrača i daje info gde se nalazi. Naravno, prilazimo mid. Deki, veoma lep kill. Izgubi health i onda se ponovo vrati da dueliše i naravno umre. Umjesto da povuče, nema bombe, nema ničega, na midu se nalaziš. Znači, zašto to radiš? Zašto toliko agresivno? Trenutno idemo istim tokom kao što je krenuo Cash. Kezi će pokušati da sačuva svoj kalaš. Deki već polako kantuje ovo. Da, Deki već očekuje, znaju da nije ovamo ka A-sajtu. Hoćeš nešto ti dohvatim iz frižidera? Kad smo već ovdje... Taj jednu kocu. Imamo ovamo, mislim da je u naš poretu šta je, izgleda mi kao neki dobar pasulj. Imamo i tiganj tu, imamo mikrotalasnu, da pogledamo kiflice možda. Opa, molimo, kiflice sa sirom. Može. Okej, kefir ili jogurt? Jogurt može. Može, okej. Hoćeš i čašu? Evo, glavan sam sad. 1-4 za promis, trenutno veoma dobro ide za njih. Da, 4-1. Kezi je sačuvao pušku. A, 4-1 i sad, da vidimo, forsovali su i one od ono o čemu smo pričali. Sad, ako mi došli, nakon ovog forse izgubi, to je 5-1, 6-1 najverovatnije, zato što će biti full eko sledeću. I tu već... I već je tu problem za ekipu Midošli, ali da vidimo, znamo da imaju dobar aim ovde igrači ekipe Midošli, tako da mogu da iskoriste ovaj deagle koji trenutno imaju Mafi i Kori. Kori ne može. Kez isto pada. Veoma brza runda ponovo za promis, uvjeti će ovaj base site kao da je njihov, nemaju nikog tamo ko može da ih zaustavi u ovom trenutku, a tako ćete izlaziti na kuhinju. Dva igrača ka CT-o polako, da li će pokušati uopšte bilo šta da urade ovde. Mark se pokazao. Pa da, teško oni da mogu ovde bilo šta da urade, pogotovo zato što je best side. Deki će naći još jedan, Mafi će ubiti Čivija. I znaju da je prle. Ubio je dule kostine, zaista čudno. Mada nema više dovoljno matka. Mada CZ. Ko dobio duel protiv CZ? Ko odvratan pištolj, mislim... Uuuu, zdravo, zdravo! Ali, da, vrat. Deki ga je sačekao, onako ga baš kako treba. 1-5. Za sada se ne piše sjajno za Midošli, mislim da su u ovom trenutku možda i neko oni podsjetno već odustali od ovoga, zato što ne ide, druže. 5-1, da, i evo ono, full eko, 6-1 najverovatnije. Kao što imamo 50-50, Mafi ima deagle, ali bez pancira. I ovo će biti full napad A sa smokovima. GameZilla polako pokušava da ozim na partners gore. Čeka ga ovde Čivi, ali u vodu nalazi ga, ipak ga nalazi, ostaje na same skelta. Može se reći da je malo falilo da padne i ostavi pušku gore. Brle ima info sada, vjerojatno da je A-side. Stoji u ok uglu, mada ovde će vjerojatno raditi flešić sada neki prilikom ulaza u site A. Vatra, verovatno, isto. Da, usporili su sad, ali... Da. Ali videli su jednog igrača, Ranđe ušao B. Bomba rotira B. Bomba rotira B, videli su jednog igrača ka šortu. Možda bi trebali sad ostanu i ja, s obzirom da su videli
Ranđe da će ceo mi došli i rotirati baš zbog toga. Mogu da uhvate ovde Čivija i uzmu AWP, što je veliki upgrade za ekipu mi došli, pogotovo zato što su bili full eco, Mafi već ovo možda čuva. Deki nalazi jedan, Mafi kreće ipak ka B sajtu. Ne odlučuje da on da ovo sačuva. Pobeda. Zanimljivo, hteli su da se boostuju, da boostuje Korija, AWP-o, međutim dobili su nade i Ranđe sa poslednjim fragom ovde 6-1. Za sada veoma dobro je igra Promvisa i ide sve po njihom. Imamo kupovinu sa strane mid došli, evo ga AWP koji ćemo možda vidjeti ovom prilikom sada da na midu. Upravo da, mislim da GameZilla ulazi na prozor ovde, da li će naći sad trenutno Ranđe? Dobra odluka, vratio nazad. Ide jedan flešić, čisto da isprepada čoveka. Evo vidimo da i u prozoru u desnu stranu. Treba bi da ovde imaju info sada trenutno da guraju B i da ljudi zarotiraju ili mora da ih kori video. Ako nije kori sada Kjez, jeste sigurno. A da vidimo da Mafi ostaje dalje tamo. Kada stepenici ne čeka, moguće ta i-sight, mada vidi da je bomba ovde pala, nije mi baš najjasnije ta odluka. Vidio je jednog igrača Mafi. Nema potrebe za ovim duelom, doduše evo, uspešno završava za njega. 2-6. Da, i zanimljivo, četvorici igrača preživjela za mi došli, tako da dosta dobra runda od njih. Naravno, Promis ima para da kupi još parem ovu rundu. Ne znam da li Čivi dobio drop, da. Imaju oni kinte za zezanje. Čivi je dobio drop, Deki je pokupio AWP ovog puta. Untouched je kupio sebi Kalaši Smoke. 3 molotova, 5 smokeova, tako da je više nego dovoljno utility za Provinz. Deki je dobio vatru i nade, tako da čekat će ovim AWP-om i pokušat će da nađe entry. Ovde bi sada trebao da čuje zoomiranje ako ga uopšte bilo kori. Suviše agresivno strane Dekija, pogotovo s obzirom s kojom puškom ide. Da li ga vidio? Deki otvara jednog i sad da li će očekivati igrača ka Forestu. Kezi misli da je flash, flash da. Pa se okrenula na sekund. Untouched dalje čeka tu agresivnu igru sa mida, koja se neće desiti. Evo je vatra upravo, ali u lošoj poziciji. Deki prebrz na okidaču. Ubio je još jedno KB dok se njegovi šunjaju ka shortu, bukvalno. Mafi tamo gleda ka A-sajtu iz Fireboxa i ovo će biti napad KB, split KB i u problemu sada Kezi. Kezi može samo da se Kezi. Kezi može da se Kezi. Nalazi jednog, za malo nalazi drugi, Deki je ostavio 9 KP-a. Što je najgore, dao je šanse ekipa mi došli, a nije dao šanse. Nisu došli. Dao je šanse ekipi mi došli, ali oni nisu došli. Brle iz kuće, C4 i dalje nije postavljen, 15 sekundi. Očekuju igrači ovde. Ovde već Brle u velikom problemu, ali pikovo, možda je čuo Dekija. Pa još jedna vatra, gasit će. Gasila sme, ali gleda baš ugao. Kao poslednju cigaretu. Dobro. 13-3 za Dekija, opet Deki top frager ekipe Provis. Danas mu baš ide. Iako ima problem sa netom. Da, odlično, svaka čast Dekiju. I reset za mi došli. Nemaju uopšte para. To bi trebalo da bude 8-2. Flash iz ulice i, što bi rekao Zerox, radim Flamija. Izlaze iz ulice, pada Brle, pada Mafi. Pada i GameZilla, pada i Kori i ostaje samo Kezi. 1-5. I to je to. To bi bilo to, 8-2 za Provis. Baš suviše brza igra. Nadam se da će mi došli zapravo popraviti sve ovo u narednim mečima koji tek dolaze, da će zapravo pogledati ovo što su danas igrali, uvidjeti šta je bilo sporno, gde su pravili greške kao individue, gde su pravili greške kao kompletna ekipa, tj. Kao tim i šta su mogli da poprave. Ovde guraju polako mid, koliko vidimo, neće očekivati ovo,
Mafi nalazi jednog, Mafi nalazi drugog. Bravo, Mafi, odlično pucanje. Untouched pada takođe, veoma lepa runda, veoma kogoda je dao kol da se ovo odredi. Dobra odluka, 5 prema 2. Koli Brle doduše na low health, ali ponovo više nego dovoljno da zadaju udarac Dekiju i Čiviju, koji su totalno usporali igru. Bomba ne na baš tako zavidnoj poziciji kod Čivija, mislim da je ovo gore, da, u apartmanima. Raširili su nešto ovde i sada ide moment čekanja. Malo loša pozicija trenutno gore od Mafija, koji sa AWP-om čeka vjerojatno pristup da neko priđe, mada tu nema bombu, nema razloga da tu čeka. Deki bi trebao sada da ga nađe ovde. Mafi ima dobru poziciju i sad Deki mora da se pita da li je Mafi tu... Dobio je po glavi. Mafi odlično da radi i sad je sve na Čiviju. 1 na 5. Kori i Brle su low, tako da postoji šansa. Čemu ovo skakavno putanje GameZile? Mogu bi ovde lepo Kenzi nađe, mada bilo bi pametno samo planta i da proba da zabuče CT ili da se povuče odavde, da ne ostaje direktno sajtu igra protiv 3 igrača. Flashovat će... Još napad, još jedan flashić. Ne očekuje igrača sa CT-a, to je možda malo lošija odluka. Ne znam, ja bi možda da flashuje povuku kad CT-u dao sebi prostora da bilo što uradimo odatle. Dobro, uradio je više nego dovoljno za provis. Skinu dve puške. Tako da je to... super. Pogotovo što mi došli nije baš u nekom novcu trenutno, tako da... Lepo se vraćaju nazad ljudi. Za sada 6 prema 3, tj. 8 prema 3 kad je preprošlo ove dve runde. Evo napokon kupuju defove. Opet skoro identični sa ubistvima. GameZilla mislim da će pojuriti malo apartmane gore koliko vidim. Da, oće. Tu će možda čak i sačekati, mislim da je Deki gore apartmane. Kori je tako... Da, i jeste, našao je GameZilla Dekija koji nije očekivao da će on biti skroz gore. Sad je bilo pametno da se vrati nazad, ali naravno to se nije desilo. Imali su prednost na samom startu, mislim da bi ovde trebao Čivi da nađe čoveka. Kostinju ipak pada. Čivi sada, da li će izaći na ovaj duel, Kezi ga čeka. Čivi... Au, Mafi... Čivi živi. Klik, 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 klak. Treba da ima informaciju da mu se čovjek nalazi gore. Zašto? Ne znam. I ovo je klač za Kezija. Ne mora da znači... Da, ne. Ali opet... Da, ali... Minut šutanja za provins. Da. Šta se desilo? Pa, Antašt uopšte nije trebalo da pikuje. Znali smo dolazi sa shorta. Samo da povuku nazad. Trebao da igra samo na kontakt Čivije. Čivi kad krene Kori da puca, to je Kezi da puca Čivija. Antašt istrči odmah sa desne strane, ubije. Mi su igrali jedna za drugog. Antašt možda malo neoprezno. I runda za Mi došli. Mi došli. Sada vratno je pod kajpom da imaju to. Opa! Veoma, veoma lepi poziv GameZile ponovo u drugoj rundi. Malo pre našao Dekija u apartmanima, sada ga nalazi na midu i to veoma brzo. Ostaju bez igrača i igrači provice. Napokon se dešava nešto, napokon sam i ja srećen u ovom trenutku da vidimo zapravo neku igru. Totalno se promenio moment, ne bi sada uzeo kajpom ovde, ali ostaje ga na low health. Jedna bomba u sajti, ubila bi oba igrača provice, to mislim da je... Kostinjo i Ranđe, da, koji imaju zrno helta, ali evo mnogo sreće, jer niko s strane Mi došli, nema bombu. Da, i Kori dolazi na lagani frag. Šta? Da, lagani frag. Otiče se suviše u budućnost. Okej, pada Kosta. Izbušili su ga kroz Firebox, sam tad čeka ugao ovde ka Stersu. Pada Ranđe. Nisu očekivali da je još jednog igrača ovde. Imaju dev. I polako smanjuju razliku na 6 prema 5. 8-5. Ja, još 6, ko sam mi se prekapa senka odavde, vidim 6. Za... odlična, odlična glava GameZile. Veoma, veoma lepe momente imam sa AWP-om, barem ove poslednje dve runde. Vidjet ćemo sada da će nešto činiti, ako možda ostane na njemu. Mada evo vidimo da niko ne ide u njegovoj strani. To jest niko ne ide ka A, otiće samo ovde da čuva A. Suviše rano je pala ta bomba. Ovde vidimo force buy sa strane Promisa.
Mafija ide polako ka midu da dobije neki info. Znaju da nije A-side, na midu nema nikoga. Risk Mokoli se očekuju nešto iz Andera, ali nema nikog pešaka. Igraju na kontakt gore, sad će vjerojatno zatrčati, da. Dobar flash. Smokovi ka B, hteli su da odnosu Mafiju, čuli za shortu, ali tri igrača su već na B. Neki dolaze sa shorta, međutim našao je samo jedan. I Kantašt i Kosta su ostali 2 na 3. I dalje je moguće, Kezis je samo 9 HP-a. Da vidimo, očekuje Kosta ovo, mislim da ga je vidio njegov saigrač. Videli su jednog igrača tamo koji dolazi, da, pada Kezi ovde i sada Gamezilla i Brle. Gamezilla dolazi sa shorta, držeći AWP-om tamo Forest. Dole poziciju, prošao mu je čovjek. Levo ne bi trebao touch da ide na bilo koji vid duela ovde, trebao bi samo da ostane u sajtu i da sačeka zapravo da mu čovjek sa shorta priđe. Dobra odluka. Dobio je touch 1, Brle 1 na 1 sa touchom. I izgubit će touch ovaj duel, Brle dobija 8-6. Traži def ovde, da, 8-6. I AWP, pokupi AWP i def. Odlično, zaista odlično i lepa promjena. Ja sam sada u ovom trenutku zadovoljan. Da, da, svaka čast. Da. Vratili su se lepo. Nakon što je bukvalno bila ista priča kao što se desilo na kešu. Dosta bolje malo odluke, a i klačevi bi došli. Bolje pucanje, bolje pucanje. Da, a ekipa Promis je, tu par igrača su imali malo lošije odluke. Što ih stavlja loš smok je dao seriju ovdje, to je teo da napravimo Unreal, ali ne baš najbolji kori. Igrači polako guraju mid, idu ka shortu. E, sad kori da nije bacio ovakav smok, imao i ovaj info. Mislim da će ovdje veoma brzo pasti da oće, Ranđe ga nalazi. Sad treba da ima info da se nalazi ka shortu. Gez nalazi jedan, ostavlja Ranđe na 6 health-a. Da, i Ranđe dobija taj duel kod Gezija sa samo 6 HP-a, Brle. Gori. Zašto? Prve čoveče si sam sebi skinuo 70 health-a. Gamezilla već ovo je previše agresivno sam da istoči tako na sajt. Jeste tago one touch-ta, ali Brle nije mogao nikako da prođe kroz taj molotov. I Brle 1 na 3. Ima def, nade i molotov, međutim samo 36 HP-a i pada 9-6 za Provinz. Kako je moglo da bude za mi došli? Dobro je. Sad ćemo da ih vidimo zapravo kako će da igraju na te strani. Ja ne volim da igram generalno te strane na Miražu, pogotovo ne volim da igram kad igram solo sa nekim tuturutu likovima. Ok mi i kad igram sa nekim stakom, ali više mi prija CT. Sad ćemo zapravo da vidimo kako će se snaći ekipa mi došli ovdje, da li će imati dure pozive kao što su imali na CT strani, da li će se Gamezilla pokazati ponovno individualno dobrim pucanjem i odlukama kao i malo pre. Mafija trenutno dominantno sa fragovima 12, ispod njega je Kezi sa 11, ostatak igrača je ispod 10. Sa testa strane CT-u zapravo vidjeti promjenicu, nisam ispredio što se dešava. Ovo će biti B-site, nemamo ni jedan flash na strani mi došli. Bacio decoy, untouchite video, ovdje treba vidjeti da je info što se dešava. Kakav flash, kakav flash! Samo su se ukočili, znači samo su se ukočili, stali i ukočio je celu ekipu, svih pet igrača su stali najprosti rečeno i nisu mogli ništa da urade. To je to, nije smjelo se desi, nalazi ovde veoma lepo, da, 4 health-a, Nantač nalazi tu glavu i od nečega što je moglo da bude sve, postalo je ništa. Naleteli su Nantačeta, svih pet igrača, dobili flash i samo su stali ovako, oni mogu nekako da ih glađe kao gnjene golubove. I generalno svih pet igrača su preživjeli u Promisu. Da, odlučno, stvarno lepo igraju. Bez onih malih nešto koji su uradili. Nisam vidio ko je flashovao zapravo Untouchedu, ko je s njim na B sajtu. Sada ću možda vidjeti ako bude ponovo bio sa njim. Taj flash, Ranđe, evo upravo dobio informaciju iz režije, odličan flash i jednostavno spavio. Kori nije krenuo, ali Mafija ovdje nalazi Dekija. Čivi nalazi Mafija, Deki, bez Kezina. Kakve su ovo razmjene, ovo ne može se čovjek da isprati. Kostinio i Kezija. Stinjo i 2 na 2 ostaju. Odlična glava. Ali ga je Brle pomazio i sad pokušao da se pušne jer čekuje. Da, ne očekuje ovdje čoveka. Ovo će biti 1 na 1. Ranđe ima M4-ku, nema def, ali ima flash i smoke. I sad može ovdje Gamezilla da radi šta hoće, bo koji može da se vrati ka B. Ali ne, ne. Ali Gamezilla... Evo ga Ranđe na stepenicama uskoro. Bacit će molotovi i pletit će molu. Međutim,
Ranđemo već ušao ka sajtu. On ga čeka na stepenicama, da. I lagani prag za Ranđa. Za malo da bude ovi... Uh. Iznervirao se Ranđe. Ovo je baš bilo onako... Malo si iznervirao Ranđe, što je dobio po glavi. Da, 18 health ga ostaje za malo da bude drugačije. Welcome to the clutch. Dobro, nije baš sa ne znam ja koji clutch, ali aj sad, aj. Ali 1 od 2 je bio, što? Da, dobro. 1 od 2 clutch, tako da... Svaka čast Ranđeju, 11-6, vratio je provinsu bukvalno ovu izgubljenu rundu. Da Brle nije krenuo za polnu pušku na shortu, već bi bilo... Ne, Brle nije krenuo sa nožem i trčanjem kao da nema nikoga tamo. Evo ga, Plešić, Deki ovdje gura, mada neće naći nikoga. Niko još uvijek nije krenuo sa te spona. Gamezilla je zauzeo gore apartmane. Evo vidimo koliko ta informacija rade, evo ako pogledate radar, Deki je već ispred kuće, već četvorica su na sajtu i ovo se već raspalo za Midošti, oni to i ne znaju. Antačno ka stepenicama, ali smokova će... Ali to je samo zato što niko nije ostao u KB. Znači jednostavno da neko mogo napadne... Lepo puši ovdje i nalazi malo helta na Chivu, 20 km, samo 9 helta. Pao je antačno. Chivu je napravio pametnju ovdje. Odličan flash. Svi su bili beli ka ulici. Deki dolazi za ređe. Da, oni su išli na force, hteli su da resetuju provinz, zato što je samo jedan igrač preživao za provinz prošlu rundu. Ali... Ali, nažalost, po njih krenuli su svi kada, Deki ispušao lover i sada moraju da idu eko, što znači 13. runda da vrate za provinz. Odlična informacija samo od Dekija koji je gurat. Jednostavno treba se ostaviti jednog čoveka ka B sajta, čisto da zaustavi Dekija da ne bi toliko ispušao, imao toliko informacije, jer u samom startu igre na početku runde znao zapravo šta se dešava i šta se radi. Evo ga čovjek na midu, ovdje neće ga, mislim, ova bomba zakačiti. Da, stavu sam. Vraći će Dekija na molotov. Ali dobro, to je Gezi, ja sam mislio da Gamezilla pogodio iz lovera. Untouch se penje u CPL ili ti ladder. Trojica igrača za Midošli ka midu, jedan drži kuću B, tako da ovo može čak da se splituje i B sajt. Čivi, baš kir koji je bio potreb u ovom trenutku, ostaje ih 4:3. Zaustavljeni su, probat će ovdje nešto da ka B sajt uradi Mafi, veoma loš pozicijanje, to je gledanje ugla. Mada nezgodno je kad si sam u... Ne, taj off uga uglavnom uprati bukvalno 90% igrača, zato što ne očekuješ iskreno čoveka da ti drži baš taj off uga kad ulaziš na B sajtu, ali... Eto, u mapu što bi rekli... Kako loš timing za Brleta. 6-6. 13-6 za provinz, samo 3 runde da uzmu 3 boda na tabeli u... trećoj sezoni. Veoma lep kill ovdje od Kezija. Full buy za Midošli. Nemoju nešto da kažemo pretvrlo dobar utility, mi dva smoka molotov. I po flash. I po flash svako, ali... Ovdje ulazi Gamezilla, mislim da ga je čuo. Jeste, sigurno našao je Dekiju, nalazi Kostinja! Evo, to su te odluke koje ste malo pre rekao, to je povuklo dve runde na, čak možda i tri runde na CT strani kad su igrali zapravo igrači Midošli i ovo izgleda uviđavajući nuzi. Promašen smoke daje šanse Mafiju da ubije Chivija, zato što Chivi nije vidio Mafija zbog pozicije smoke-a. Brle očekuje ovdje čovjeka. Da, mislim da bi trebalo da ubije. Lagani frag za njega i ostaje Ranđe, 1-5. Može pokušati... Ajde vidimo taj moment, welcome to the clutch. Možda pokušati da skine neke puške ovdje, da im oslabi ekonomiju, ali to je sve, ne vjerujem da on uopšte, kao što i on zna, vidimo, ne može ni da krene na taj clutch. 2 AWP-a na strani Midošli. I 7:13, sada je Gamezilla nalazi, da li će imao malo da sad ispustiti metkova po njemu, neće stići to da učini. 7:13, dosta bolja runda nego onaj cash koji smo gledali, generalno dosta bolja runda iz tog razloga jer su individualno otpucali malo bolje, to jest nalazi su duele koje treba i Gamezilla ostaje na startu ovde, malo kasnije igrači, bomba ide ka A sajtu, probat će vjerojatno nešto da nađe u kući B, koliko vidim Gamezilla ovde sa AWP-om. Da, Deki je, ja mislim, Kosta dropova AWP, pošto imamo da Kosta ima samo deagle bez pancira. Kosta drži ovdje off ugao.
Mafija isto čeka nešto da se desi. Vidjet ćemo ovde sada šta će zapravo da bude. Ovo je veoma dobar ugao, ali sad da li će Kosta dobiti, neće. Mafija je ipak brži na okidaču. Kori će naći Dekija, koji ima AWP. Pada ovde Mafija, treba biti. Pada neka ova bomba snima da nikad ne stigla. Opa! Koji no scope ovde Korija kroz vatru, pada Gamezilla, kao što si rekao. To Nejda, flashovat će sebi Ranđe. Vidio jednog igrača. Mislim da nije vidio igrača koji stoji već na kući, a to je Mafi. Mafi ovde u veoma dobroj poziciji. Sad, ne vidim u glavu zato što je čučno i Ranđe. Da li će očekivati ovo? Neće. Ali Kori je ubio Ranđa, nije? Untouched je veoma lako, mogu da nađe ovaj kill. Mnogo loše pozicije za def, ne znam da on ima def kod sebe. Dobre, dobre, moglo je ovo da košta skupo ekipu mi došli. 8 prema 13. Da, i ovo je eko runda za... Evo ga ovaj nov skop. Veoma lepo, veoma lepo. I to kroz vatru. Kako bi rekli, oni hintovi u WoW-u, don't stand the fire. High risk, high reward za Korija u tom trenutku. Bacit će top mid smoke i krenut će ka B site u dvojici, igrača 3. Ovo je stack B. Da, stack B za ekipu Provinz, tako da ovo može da se isplati baš za Provinz. Bustovan u sajtu ovde koliko vidim. Nije mu vidio glavu. Gamezilla nije vidio glavu Chivija, možda ga je vidio na radaru. Chivi u glavi, to je Brle. Pada Kosta, pada i Ranđe, odličan Brle. Pada i Taš, svaka čast. Nije prošlo, veoma lepa provera od strane Brleta. I Deki koji malo kaska, on je prošao ceo B-site, ovdje bi trebalo da ga očekuje, upravo ga čuje, ga je Mati. Šta se desilo s onom lepom igrom Provinsa? Pa dobro, već su ovde Echo, nisu malo iskreno... Pa već par runda, par rundi zapravo prave ove tuturutu momente. Na cache-u su ih videli zaista dominantni, iako nije njihov pik. Čini mi se da su se malo igrači iz ekipe mi došli raspucali, da im Gamezilla pogotovo. Zagrijali se. Gamezilla je imao dobar, veoma dobar game. I ima to dobar game. Brle ide kroz lover. Ima već ovdje dosta informacije da može da ispušuje. Bilo bi lepo da dobije neki smoke ovdje na kratkom. Da li će opaliti koji metak na tačta ovdje? Gamezilla nalazi Kostinja. Ide flash ovde za konektor, proverava ugao, naravno nalazi na tačta, nalazi i Dekija. Brle i Gamezilla se ispucali baš ako treba. Malo kasnije ovde Gamezilla upravo kada za apartmane, Chivi je na poziciji generalno gde neće ga dokotiti ova vata, ne bi trebala. Neće godine i očekivati zapravo, evo ga smoke. Mislim da ga očekuju čak zato što stavi molotov i smoke. Chivi će proći kroz ovaj smoke i neće naći Mafija. Nažalost, Gamezilla sa posljednjim fragom, 10-13 mi došli. Sada oni imaju kormilo. Koja promjena? Oni voze ovaj brod. Da, da. Zaista... Vidimo da li mogu da ga... Svaka čast. Svaka čast i to je ono što... Ovaj CS smo trebali da gledamo od cache-a. To je ovako pucanje, ali eto, možda im je trebala samo jedna runda, možda su uletili malo pre spolja, zima na cache. Bilo hladno napolju, dalje se zagrijemo, odigrali jedan cache i ajmo sada. Došli su iz škole, nisu bili zagrijeni, možda je to problem. Izlaze iz ulice. Čudno mi to kad kažeš iz škole, znaš ono kao čoveče. Mogao sam vratar samo. Randi u sajtu, dvojice ljudi gubio mane, Mafi nalazi Dekija. Treba bi neko da ode čisto malo da požuri gore, pogotovo, na primjer, Brle koji je u B kući, da malo pogore da uzme info, da nema nikog na B sajtu, da plantuje tu bombu. Malo prisigurali dosta agresivnije. Da, krenuli su već na pravom B sajtu. Evo, već sad treba da imaju info da se ovde zapravo ne nalazi niko, da treba da se zalete vamo da plantuju. Polako se vraćaju igrači Promisa. Dobar Rafal, ali ne toliko dobar, suviše možda daleko igrači da bi ga našli. Daju malo previše killova, ali Brle dolazi, Brle je već spreman da ubije svakog, dobro mu ide trenutno. Bilo bi lepo kad bi mogli da izvuku neku pušku, tj. Kad bi Kostinja mogla dohvatiti neku pušku, ne ovako da ostaje samo sa CZ-om i 15 health-a, zapravo mu to nije neki... Možda nađe Mafija? Da. Da ima malo više health-a, možda bi taj duel bio njegov. Mislim da nije imao čak ni previše metkova. Metkova, da nije.
FZ-u, ali da vidimo sada AWP na strani Dekija, Chivi, da vidimo da li će on pokupiti AWP za Sighting da se razmišlja, hoće. Hoće, zato što Deki takođe vidim kako ovdje ima dobar spawn, mislim da će pušovati, ne, nema, ipak je, jeste Deki ima dobar spawn, uzet će mid. Da, i već je na midu, tamo čeka, skočuje na short, pokušaj da skoče na short, međutim failovo kako vidim na radaru. Vratio u konektor, da. I vratio se u konektor, a dvojici igrača igraju double ovdje, blizu jedan drugog ka A-sajtu, ofugao i napad ka A-sajtu, da lete flashevi. Veoma lepo flashevi, jedan to leći se. Deki, Kosta nalazi jedan, ali Brle će to brzo tradeovati. U, Chivi ovdje da je pukao, možda je trebalo da najverovatnije bi našao fragovi. Lep flash, lep flash gore za GameZilo, koliko vidim ovdje iz sajta, to je bacio Kori. Raširit će se ovaj... Iz gore ovdje, da. Evo je bomba. Malo. Malo je falo. Tri igrača kad se teo. Da, problem za... Ok, nije problem. Problem si ipak ima... Tek nalazi jednog tačka da umire u prozoru. Kori nalazi drugog igrača, to je Stranđela. Malo helta, malo helta. Čivi, kraba, vok. Promošio je GameZilu. GameZila vidio je... Dekija, Dekija ovo treba šuva, ali ne može. 12-13! Ovo je polako. Odlično. Evo, ovo je ono što smo trebali da gledamo. Ovo smo ja i ti očekivali da vidimo na kešu. Ali evo, dešava se na miražu. Generalno ja mislim da su sad pod hajpom i da postoje velika šansa. Dekija bi ovdje možda bilo pametno kao što je na kešu radio da traži malu pauzu. I da porazgovaraju i da jednostavno vide šta se zapravo deša, kako su propustili da... Ovo je dosta bolje nalazi Dekija ovdje, mislim da ovdje Dekija ne očekivao, zaista čudan flik, barem kod nas na ekranu ovdje, CSGO Things. Jako kad sam vidio pogodio ga nogu ili čak ispod njega na igre. Mafi će dobiti ovaj duel i preživio se samo 5 HP-a. Dolazi Iman Touched Leđa iz lovera. Jedan lep metak i Mafi pa vidio je pušku ovdje njegovu. Niko ne gleda ka Mafi, Mafi gleda neki vjerojatno ugao ka kičinu, ili ti ka radnji, kako bi rekli po definiciji. I čeka da uzme tu pušku zapravo od Mafi ovdje. Nema vjerojatno informaciju da ima malo helta, izašao je Mafi. Kao da je osjetio, znaš ono, kao je tu mi nedelik. Da, vjerojatno se sprema da baci molotov ako vidi igrača da dolazi iz kuće B, međutim... Lepo su zatvorili ovdje Chivija, samo kad bi GameZilla pogledao u drugom pravcu. I eto on tačno je izgubio tajming da uzme tu pušku i da beži. Da. Svi beže kad CT spawnu. I Chivi dobija po glavi od Mafija i to će biti izjednačenje po prvi put na ovoj mapi. Za sada mi došli, zapravo pokazuje baš kako to treba da izgleda, kako su oni došli. I to je bilo posle ranđivog pucanja za klač. Da. I od tada se dešava sve ovo što se dešava. Da, zanimljivo je da je Deki malo opao u drugom halfu. Da, vjerojatno si iznervirao čovjek. Tašti i Ranji imaju dobar game. Ali da vidimo, ovo je vjerojatno najbitnija runda halfa. Ali s obzirom na to da Provinces ukoliko izgubi, su već u velikom problemu da izgube ovaj best of 2 duel sa ekipom i došli. Fejković je ovdje napad ka, da bi igrači sa midova krenuli polako, međutim GameZilla ovdje dobio malo damage-a, dobio flash i Kosta pikuje, Deki ubija Kezija i sad ovaj napad ka Shaw. Dobra vatra, tera Chivi nazad iz konektora na stepenicu, malo sačeka, Brle veoma lako nalazi Ranđija, čemu rotacije za pušku mogu da rode. Opa, Mafi je pobesneo. Ali imaju info da ne bi trebalo krenuti planta ovdje, ne veri sajt, ne... Kakva šansa za promis, kakav start i upravo su došli iz ovoga. Mada evo Deki ima i šansu da dobije sve ovo, zapravo ima dovoljno health, ostaje na Korijom 1-1. Treba vidjeti informaciju da je ona low health-a, kao što zato i vadi bombu u ovom trenutku, ga očekuje na lošoj poziciji, nalazi ga Kori 14-13. Kakav start, 5-3 i dešava se zapravo... Ovo što se dešava, financije kod ekipe mi došli su toliko dobre da generalno ja očekujem da posle ovog CT-a odvedu nas na klopu negde. Da, vidi, svi iznad, znači trojici igrača iznad 10.000, 14-13, Promis je odlučio da force buy ovu rundu ukoliko žele da izjednače rezultat, stvarno su posle koliko je rezultat, koliko je bilo 13-6, ovo su... Mafi se raspucu, ide bomba vjerojatno ovamo za Ranđije koje vidi se da je već digao ruke, kako bi rekli, ti nož u vazduh.
Mislim da su oni trenutno sad baš istiltovani. Iskreno, kogod bo možda bilo čudno, ovaj, meni je drago zapravo što smo imali priliku da gledamo sve ovo i drago mi je što ovaj, ekipa koju upravo gledamo i došli može dosta toga više da napravi i nadamo se da će tako i pokazati u samoj ligi. Zaista malo vežbe, malo boljih poziva, malo više zagrenosti za meč i može ovo dosta da bude dosta CS bolji od njih. Ne bi sada prerano govorim, zapravo 14 prema 13. Treba runda da bude njihova, mada evo upravo umiru kako ne treba. Video je ovde puška teki, nalazi jednu da će pušku za sebe. 2 na 2, mada sa financijama ponovno stoje super i neće imati nikakvih problema. Mafija našao veoma glavu lepu dekije koja je trebao sačuvao pušku. Koli traži nešto prozor, ucinio sam čuo kalašnikov na stepnicama, koliko vidim ovde. Kako ovaj kalašnikov uvijek dođe do kosta? Goste, ne znam, nekako zaletnem za njegove ruke. I... E, moj provins, šta ćemo sad? Ovde se stvar lomi. Provins, da, ovde je već sve ili ništa. Da vidimo šta su spremili za ovu fullback rundu. Toliko sam ih hvalio na, ono, posle prve mape da su disciplinovani sve to, ali ovde se već vidi da je u pitanju... Randy čeka ovde, GameZilla ima dobar uglić. Da, ovo je ovo isto. Bravo, svaka čast GameZilla, odlična igra na ovom miražu. Antažić polako pokušava da zauzme poziciju gde se nalazio Randy malo pre, to jest da sakrije ovaj B-side, to jest da sačuva. Ali upravo daje informaciju da je A, ovde bi trebali da rotiraju, da, upravo i rotira deki. Ali trojice su sa CT-a. Da, loše pozicioniranje, jedan smoke će ih zatvoriti sve tamo. Ovde Kori samo treba držiti CT. I to upravo radi kao da te čuo, nalazi Chivija. Očekujemo sada smoke, Kosta se možda suviše rano oda ovde na ovoj poziciji, treba je možda još malo da sačeka. I... To je to. To je to, Untouched 1 na 3, dolazi iz ulice. Javić je se ovde skočio je, čuo ga je Kori i mislim da ga je vidio čak i 16-13 sam i došli. Vraćaju koliko to 10 rundi za redom kako bi dobili miraž na te strani. Odlično odigrali igrači iz ekipe mi došli i mi se vraćamo nazad u studiju nakon nerešenog rezultata između Provinsa i mi došli. To je onaj moment koji smo rekli, ili će biti 1-1 ili 2-0 za Provins, znaš kao to je to. Ali, oduševljen sam, stvarno. Svaka čast. Ovo je sad od zvezda do očaja, a sa druge strane od očaja do zvezda. Nešto, pa možemo reći, iznenađujuće. Ja bih, Rema, prvo tebe pitao. Ti si pohvalio taj mentalitet, to je zapravo zapitao se kako jedna ekipa domaća može da bude toliko disciplinovana i da kanališe svoj mentalitet onako da igra od prve do poslednje runde disciplinovano, polako. I onda, eto, Provins je rešio da sve to onako baci u vodu i da totalno rasprsne to tvoje oduševljenje o njima nakon prve mape, dok opet trebamo pohvaliti ekipu Mi došli koja je eto upisala bod na tabeli.